Pozdrav, dobrodošli na kanal 39 Tarot. Ovo je veliko čitanje za 2025. godinu. Imamo 4 ponuđene grupe. Prva grupa je vezana za Zodiac Tarot deck i za poludragi kamen Rozenkvarc. Imamo zatim drugu grupu. To je Muse deck, a ovo je narandžasti kalcit. I imamo treću grupu sa ovim klasterom gorskog kristala. Ne znam koliko može da se vidi, ali je baš lep. Znači, treća grupa je vezana za ovaj Madhouse deck i ova četvrta grupa je povezana sa karipskim kalcitom. To je karipski kalcit plavi, pa ima ove delove gde je bukvalno kao pesak i more. Znači, karipski kalcit i klasičan Tarot Rider-Waite deck. Evo, možete sad uzeti malo vremena da razmislite, odnosno ne treba puno da razmišljate, pustite da vas intuicija vodi i izaberite jednu od ove 4 grupe. A možete, ukoliko ne možete između neke 2 grupe da odlučite, da odgledate obe, pošto verovatno postoji neka poruka u obe. U tom slučaju, u svakom slučaju, uživajte. Ako vas zanima nešto više, odnosno ako želite link za ove karte, možete naći u opisu ispod videa i također ako vas zanimaju kristali, imate link gde možete o njima da saznate nešto više. A sada vas ostavljam da izaberete grupu uz napomenu da će biti dosta detaljno tumačenje, da će biti također, osvrnut ćemo se i na brojeve značajne za ovu godinu, na eventualno horoskopske znake, izvući ćemo i oracle karte i još po nešto. U svakom slučaju izaberite vašu grupu i onda dole u opisu nađite vreme kada je ta grupa, da možete odmah da odete da odslušate. A ako želite da odslušate sve, također možete dok nešto radite po kući ili dok pijete kafu da pustite i da lepo sve redom odslušate pa da vidite šta rezonuje. Ja vas pozdravljam i nastavljamo ubrzo. Pozdrav vama koji ste izabrali prvu grupu Rozenkvarc i Zodiac karte. Hajde da krenemo sa prvim informacijama vezano za 2025. godinu. Šta možemo da očekujemo? Šta prva grupa može da očekuje značajno u sledećoj godini? Da vidimo. Ono prvo što vidimo ovde jeste da ćete imati neko uspostavljanje ravnoteže i vezano za emocije pre svega. Uspostavljanje balansa, možda ćete na neki način doći do neke zrelosti vezano za emocije, možda će neki odnosi da sazru, da dođu na viši nivo. Vidi se neki rast i ekspanzija vezano za emocije. Od možda nekih početaka, nekih veza i odnosa, ponuda, neki koji na izgled deluju beznačajno ili možda naivno i nezrelo, do toga da to može da preraste u nešto malo dublje, u nešto zrelije, u nešto što može da
ima neki potencijal za neku pravu emotivnu vezu i neki odnos. Takođe je prisutna i neka vrsta ekspanzije kod vas. Vi ćete nekako kroz predstojeću godinu na nekim poljima dostići neke više nivoe, ali prvenstveno vezano za vašu intuiciju, za vaše emocije, za vašu kreativnost. Takođe jedno uspostavljanje ravnoteže i prosto imam utisak da će vam ova godina biti u pravom balansu u smislu da koliko budete dali, toliko ćete i dobiti. Znači koliko se budete oko nečega trudili, koliko budete ulagali, toliko će vam se vratiti. Bukvalno jedna pravda kosmička se uspostavlja i ako ste pružili najbolje od sebe, ako ste bili postupali ispravno u skladu sa svojim shvatanjem onoga što je ispravno i sa nekim univerzalnim moralnim načelima i sa, ako ste delali iz ljubavi i iz istine i znači pozitivnim namerama, sa dobrim namerama, to će vam se ove godine vratiti. Znači, univerzum će biti dosta pravedan i fair prema vama ove godine. Jednostavno, ono što budete dali, to će vam se vratiti. Ono što uložite u vezu, tako će vam se veza i razvijati. Znači, prosto će se događaji razvijati tako da predstavljaju nagradu za sve dobro što ste radili i za sve što ste uložili. Da vidimo još. Šta je još značajno tu? Ovo je godina kada je idealno vreme da svoje neke brige, svoje neke teške misli koje vam koje vas parališu i koje vas blokiraju, da ih uklonite, iscelite, raščistite. Imaćete, znači, nekih, da kažem, briga. Možda ćete previše razmišljati do te mere da će vam to izazivati i nesanice, ali oko čega to? Jer u principu vi ovde imate, sad ćemo da vidimo detaljnije, imate, znači, ovu pravdu i imate karte dobre vezane za emocije. A šta će vas mučiti? Mučit će vas vaše misli. Iako se situacija na emotivnom planu i u životu odvija kako treba, imate taj moment overthinkinga, znači malo ćete sebe opterećivati više nego što je potrebno. Aha, i ovo je ispalo. A imamo i kraljicu novčića, znači upravo će vam biti u fokusu i to će vam zadavati brige ta želja da obezbedite dovoljno novca, da finansijski dođete do nekih svojih ciljeva, da ostvarite neke ciljeve koje ste sebi zacrtali. Nemojte biti previše strogi prema sebi, nemojte prosto da se forsirate previše i da uđete u neku fazu kada ćete sebe opterećivati, iako će sve stvari oko vas biti, ići će po planu, ići će u stvari po onom višem planu, onako kako treba. Znači, sve što budete uložili u posao ili u odnose, sve će vam se vratiti u pravi meri, onoliko koliko treba. Tako da ne morate da se opterećujete, ali ja vidim da ćete vi svakako da dođete do te neke stabilnosti, nekog osjećaja da ste konačno uspeli neke svoje finansije da sredite
i da konačno držite stvari pod kontrolom i da možete da, ukoliko imate porodicu, da im pružite sve što je potrebno, da možete sebi da priuštite sve što zaslužujete i da racionalno raspolažete novcem. Nema nikakvog rasipništva. Ove godine ćete mudro, ukoliko do sada ste imali problem, znači sa rasipanjem novca ili sa nekim prosto niste umeli baš najbolje da se organizujete, u ovoj godini se vidi mnogo veća finansijska stabilnost i pre svega zahvaljujući vašoj sposobnosti organizacije i vašem racionalnom trošenju. Zatim dalje. Vidim da ćete dosta raditi, ali vam to neće predstavljati problem. Imaćete, znači, mogućnost da se posvetite potpuno svojim nekim ciljevima i svom poslu i to će vam doneti veliki uspeh. Znači, vi ove godine nećete ništa iz svega ovoga, koliko vidim, dobiti preko noći, nećete dobiti na lutriji, neće vam ništa pasti s neba, nego ćete vi sebi stvoriti mnogo značajnih stvari. Vi ćete sebi obezbediti svojim racionalnim planiranjem i svojim radom, konzistentnim, znači kada svaki dan iznova radite na nečemu, kada ponavljate nešto, ovo ne mora da se odnosi samo na posao, može da se odnosi i na stvaranje nekih korisnih navika. Idealna je godina da započnete da stvarate neke korisne navike. Ukoliko ste planirali da krenete sa, recimo, zdravim načinom ishrane, da pravo je vreme da u tome istrajete i ova godina koja će, ako uložite u sebe i u svoje zdravlje i u bilo šta, to će vam se vratiti. Znači, sve će vam se isplatiti. Ako budete svakodnevno radili na nekim svojim ciljevima, makar neki mali korak da napravite svaki dan, ali da budete dosledni. Ovde vidim, čujem, osjećam reč doslednost kao nešto značajno. Jednostavno, samo nastavite i imat ćete dovoljno fokusa da se bavite sa onim sa čim treba da se bavite, kako biste ostvarili svoje planove i svoje novogodišnje rezolucije na kraju krajeva. Znači, ja ovde vidim da se uspostavlja neko redovno vežbanje, treniranje, možda pisanje svaki dan, ukoliko želite da pišete, koliko bilo čime želite da krenete da se bavite. Ja vidim da vi krećete da konzistentno svakodnevno radite na tome i da će to doneti rezultate i finansijsku stabilnost, a također ćete kroz to svoju kreativnost razviti u velikoj meri, ili ukoliko je reč o ulaganju u neke emotivne odnose u decu, neki rad sa njima, znači također će se to isplatiti i doneće jako lepe rezultate. Da vidimo još možda neke specifične stvari ovde. Da li im postoje za ovu grupu? Sigurno postoje. Šta će se tu dešavati kod vas ove godine sledeće? Imate baš veliku zaštitu. Nekako mi ova pravda i ovo sunce idu jedno uz drugo. Prosto, pravda je na vašoj strani. Bog je na vašoj strani. Ima jedna pesma iz pesme Bijelog dugmeta, Bog je danas na tvojoj strani. Ovde, ova lisica mi je takođe asocijacija za neki posao. Možda neki kancelarijski posao, možda neki, prosto vi opet, znači, taj moment da se starate o svojoj porodici. Ovde ćete vi ove godine moći svoju porodicu da obradujete nekim većim prihodima ili uspesima
ili prosto vi ćete biti, moći ćete da uspešnije i mudrije radite i da na taj način dostignete uspeh. Imate tu zaštitu neku. Eventualno biste mogli da se pazite da vam nečija možda neiskrenost, lukavost nešto tu ne pomuti, ali mislim da je to beznačajno. Možda će biti malo nekih podmuklih, naravno ljudi, mislim ljudi nisu podmukli, samo eto, su da kažem neki nesretni u svom životu, pa možda žele da ni drugi ne budu sretni, ali prosto malo se pripazite tih ljudi, možda zavisti nečije, jer mada vi ste već zaštićeni, ali eto čisto da budete svesni da ne žele baš svi najbolje svima, nažalost. Idemo da vidimo još šta tu možemo da očekujemo. Ove dve. A nešto će se promeniti značajno, neki odnos, neka svađa. Ako ste u svađi sa nekom osobom, doći će do neke promene, do promene energije. Možda će se ta osoba ukloniti iz vašeg života. Bukvalno neka zmija će nestati, otići. Nekako ćete uspjeti da se prosto sklonite od nje. Tako da to je dobra stvar. Da vidimo još. I imate malo veći društveni, da kažem, angažman, uspeh. Mnogo ćete se više kretati, mnogo ćete više izlaziti, recimo, ili ćete ići na neka mesta gde se ljudi okupljaju, možda u pozorišta, restorane, neke proslave. Prosto ćete više cirkulisati među ljudima i više ćete komunicirati među ljudima. I tu pazite, znači, na te neke prosto ljude koji mogu da budu malo zavidni, jer vama će ove godine i sreća biti naklonjena, ali u smislu da sve je to 100% zasluženo. Znači vi ćete ući u neki, da kažem, bukvalno u neku svoju dobru rutinu, neke svoje svakodnevne navike, u neku svoju organizaciju. Imam utisak da ste rešili da konačno nešto što odlažete sada, ove godine, izgurate i to ćete i uspeti. I malo će postojati, znači, neka zavist, jer ljudima nešto možda deluje kao da ste vi preko noći postigli, a vi zapravo na tome svakodnevno radite i to je ono što oni ne vide. Oni misle da vas sreća prati, da vam je palo s neba, ali ne obazirite se na to i gledajte, znači, gledajte to što vas zanima, gledajte svoje ciljeve, radite na sebi, ulažite energiju u ono što može da donese dobrobit vama i ljudima koje volite, i prosto se uklonite od tih nekih možda negativnih, nekako vidim ovde možda i neka ogovaranja, prosto samo se izmaknite, samo odletite, znači kao roda, nemojte da se zadržavate u nečijoj drami ili negativnosti, to je značajno, koliko vidim za vas. Sada ćemo da sklonimo ove karte pa da idemo dalje, neke druge stvari da pogledamo. Vidimo se ubrzo. Nastavljamo dalje da vidimo šta je bitno još što treba da znate u 2025. godini. Opet imamo taj moment da ne treba da odgovarate na tuđu dramu ili na neke neprijateljske postupke od strane nekih ljudi. Odnosno, vi radite svoj posao i znači prosto ne reagujte i primirite se, gledajte sebe i svoj život i neke lepe stvari, a ti eventualno zlonamerni neki ljudi će sami već sebe, pokazat će se
odaće se, pokazat će svoje pravo lice, ali nemojte da vas to opterećuje. I da vidimo još. Potpuno prihvatanje. Ove godine treba da naučite da oslobodite otpor, da otpustite taj neki otpor i da jednostavno se prepustite i da prihvatite stvari onako kako dolaze, i dobre i loše. Upravo tu je i ona karta koja se pojavila vezano za devet kamačeva, znači za overthinking. Znači, prosto prihvatite ono kako dolazi i nemojte unapred da morate sve da razmislite. Nemojte unapred da morate sve da isplanirate, da kontrolišete. Oslobodite tu kontrolu. Jednostavno prihvatite stvari onako kako dolaze i to će vam mnogo značiti. Biće vam lakše, definitivno. Da vidimo još. Promenite način gledanja. Ovde, znači, definitivno takođe treba da promenite način na koji gledate na stvari kako bi se i same stvari promenile. Znači, za neke stvari koje su na izgled ružne, prosto sagledajte to iz nekog drugog ugla, shvatite da možda postoji neki razlog zašto se to dešava. Ako vam je neko nešto nažao učinio, rekao, ako ste saznali da vas je neko ogovarao ili nešto tog tipa, pogledajte to s drugog aspekta. Dobro je da je ta osoba to uradila, da ste na vreme videli ko je ta osoba i kakva je. Ako propadne nešto što ste započeli, ko zna zašto je to dobro. Znači, promenite način na koji gledate na stvari, to je savjet još jedan, i praktikujte to prihvatanje. Znači, na taj način sebi olakšajte i na taj način možete i da utičete na svoje misli, a samim tim na svoje postupke, a samim tim i na okolnosti. Tako što ćete sa drugog aspekta pozitivnog pogledati stvari ili prosto ukoliko su stvari loše da ih prihvatite takve kakve jesu i da kažete ok, to je to, idemo dalje. Znači, to je neki ovde savjet za vas i tako ćete se i rešiti tog preteranog, te brige, preterane razmišljanja. Znači, ovde je ključ u nekoj vrsti poverenja u život i prepuštanju i nereagovanju na neke tuđe besmislene, negativne možda postupke ili reči ili na ljubomoru, kao što smo rekli. Da vidimo još. Šta je to što treba da znate 2025. Kako biste izvukli maksimum od predstojeće godine. Unutrašnji hram. Uskladite se sa portalom svog srca. Znači, okrenite se sebi i onome što zaista želite i što sa željama koje dolaze iz vašeg srca, i tu leži velika moć. Takođe, znači, imate potencijal ove godine da iscelite neke stvari iz prošlosti, neke negativne možda traume, obrasce. Vreme je za neko isceljenje. Ukoliko ste imali i nekih zdravstvenih problema, ovo je godina potencijala za veliko isceljenje. Kroz prihvatanje situacije takve kakva jeste i kroz konzistentno
rad na tome da se situacija poboljša, znači dosledno i disciplinovana primjena svih saveta, terapija i tako dalje, i postoji znači jedna ta energija isceljenja i promene, znači bukvalno na ćelijskom nivou, a to dolazi iznutra. Znači ono što je važno da se distancirate od tih spoljašnjih nekih negativnih stvari i da radite na sebi, na svom zdravlju, na svojoj karijeri, na svojim odnosima i kroz promenu perspektive da ostvarite svoje ciljeve i kroz vredan rad, znači da vam se vrati sve ono što ulažete. Imam utisak da će se vama ove grupe, sve što budete ove godine uložili, kao što sam već rekla nekoliko puta, da će vam se vratiti. Znači ako uložite u svoje zdravlje, ukoliko uložite u svoje telo, ako trenirate, sve će vam se to vrlo lako i vratiti tokom ove godine. Bićete zadovoljni rezultatima. To je posebno naglašeno, znači ovdje kod vas. Da vidimo još. Šta je bitno za ovu grupu 2025. Kaže manifestacija. Pazite šta želite, jer to možete vrlo lako da ostvarite. Odnosno, ne samo šta želite, nego obratite pažnju i na svoje misli, na ono što radite, na ono što svakodnevno ponavljate sebi. I još jedna stvar, precizirajte šta tačno želite. Da bi ovo bila godina uspešne manifestacije vaših želja, važno je da budete veoma precizni, to je pod broj 1, a pod broj 2 dosledni. Precizno znači da morate definitivno da jasno definišete šta je to što želite zaista i šta je u stvari vaš cilj i zbog čega radite to što radite. I jako je tu moćno da zapišete, da vodite neki dnevnik ili prosto beleške, da zapišete svoje želje i svoje ciljeve. A zatim da napravite plan i da se držite tog plana. To ne mora da bude nešto ogromno teško. Bitno je da krenete od malih koraka, ali mali koraci svaki dan donose ogromne rezultate. To je ovdje kod vas posebno značajna poruka. Da vidimo, znači vama će ovdje biti značajan horoskopski znak Device, a vidim i neku tu energiju generalno Device, znači neku posvećenost svom radu, organizovanost, disciplinu, ciljeve, ali pored same energije, znači i neke osobe koje imaju veze sa ovim znakom ili podznakom će biti u vašem životu, igrat će neke bitne uloge. Da li će to biti neki pretpostavljeni na poslu, da li će to biti neki ljudi koji će vam nešto pomoći, možda neki novi prijatelji, partneri, znači Devica vam je to onako stoji kao neki znak na koji treba da obratite pažnju. I ovako imamo, znači, dve dvojke, broj 2 i jedinica, znači neki početci i neko, znači početak, imali smo također i onog paža pehara, nešto novo je na pomolu i to nešto novo kreće dalje da se razvije. Također ovi datumi ili brojevi mogu da vam budu bitni, dvojke, jedinice, 22. također, sedmica, broj 70 također, ima neki značaj. Ako kupujete stan, možda broj stana.
svašta može da bude. Znači, kad malo obratimo pažnju na neke simbole i na znake oko nas, onda počnemo da primećujemo da je zapravo povezano sve i da ništa nije slučajno. Tako da i na to treba vratiti pažnju. Samo da sklonimo ovo pa da izvučemo. Vidimo se uskoro da izvučemo još karata vezano za ovo. Da vidimo šta je to što treba da negujete, na čemu treba da radite ili što treba da razvijete ili eventualno čega treba da se oslobodite da biste izvukli maksimum ove godine od svega. Šta je to za prvu grupu što je značajno? Ono što je ovdje bitno, to je da poradite na granicama, na zdravim granicama. Vi ste spremni da dajete sebe maksimalno i to se vidi iz one kraljice pehara što smo imali u prvoj postavci. Dakle, vi ste spremni da pružite, da dajete emotivnu podršku, da budete tu za druge, da saslušate druge, da se udubite u tuđe neke probleme. Čak i ako to tako ne radite, opet vaša priroda je da vi kupite tu emotivnu energiju drugih ljudi i upijate je, što nije dobro. Treba da nađete način da budete tu za druge, ali da to ne utiče na vašu energiju, da ne upijate tuđu energiju i tuđe probleme i tuđe. Jednostavno, da biste vi nekome mogli da pomognete, morate da budete stabilni i da budete dobro, a ne da se solidarišete s nekim ko je loše tako što ćete i vi biti loše, najkraće i najprostije rečeno, i jednostavno da neke stvari možda eventualno kada je u pitanju vaš lični život zadržite za sebe, recimo svoje planove, svoje neke emocije najdublje, nemojte sa svakim deliti, jer bliskost ne znači nepostojanje granica. Čak i sa nekim najbližim osobama, znači mora da se zna gde prestajemo mi, gde počinje druga osoba. To je savjet prvi, da vidimo još. Šta je još bitno za prvu grupu? Budite spremni da prihvatite da ništa nije nemoguće. A u vašem slučaju je to ovde, znači, neće vam ništa pasti sa neba ove godine, ali vi možete magične stvari da postignete, a da niste ni svesni toga. Znači, sve je moguće ako radite na tome. To ne znači da treba da se ubijete sad od posla, nego prosto ako poverujete da je nešto moguće za vas i krenete u tom pravcu, makar neki mali korak, odjednom će vam se otvoriti nove mogućnosti. Znači, ovde mi je nekako kod vas bitno da shvatite da ste vi moćni da ostvarite magične stvari, fantastične stvari, mnogo toga, više nego što ste svesni. Tako da poverujte da je moguće. Poverujte, znači, da je za vas moguće. Da vidimo još. I jedna doslednost i čvrstina opet kod vas. Znači, vi zapravo imate ogromnu snagu, ogromnu moć da postignete neke stvari svojim trudom i radom i da pokažete svoju veličanstvenost ove godine, da pokažete ko ste. Nema potrebe da previše pričate i delite neke stvari s drugima, da upravo to, znači, imali ste one neke možda zavidne ili zlurade neke komentare od pojedinih ljudi
koji nisu zadovoljni svojim životom, pa ne vole kad vide da neko drugi uspeva. Znači, nemojte da dozvolite da vam neko pomuti veru u sebe i u to što možete da postignete. To je ovde jako značajno za vas. I izvući ćemo još runu za vas. Ovo je sama ispala. Imamo opet moment obnavljanja i isceljenja, takođe stvaranje nečeg novog, takođe za obnavljanje životne energije, rađenje nekih novih stvari, novih emocija, novih veza, novih projekata. Takođe emocije, snovi, intuicija se odnose na ovu runu, što se takođe vidi i kod vas, znači da je naglašeno ove godine smo imali paža pehara i kraljicu pehara, rađenje novih emocija, neke nove počeci, neki novi, ponude za neke nove veze možda, i takođe, znači, element vode je prisutan, prisutno je kreiranje, stvaranje, magija. Znači, ove godine kod vas se vrti oko stvaranja i kreiranja magije svojom doslednošću, svojim radom i svojom verom u to da je za vas moguće da ostvarite te svoje snove. Takođe, čuvajte se, znači, prevelikog deljenja informacija o svojim planovima i snovima sa pogrešnim ljudima. Radite na onome što želite i u što verujete. Na taj način prosto se sklonite od drame tuđe i od negativnosti. I ovo je, znači, godina koja je idealna za uspostavljanje novih navika, za izlečenje, isceljenja, za nove početke, za nove veze. Rekli smo, devica je značajna. U svakom slučaju imate i dobar finansijski uspeh, imate kosmičku pravdu na svojoj strani, jer nemojte da se obazirete i na bilo kakve potencijalne tuđe smicalice ili negativnost, jer pravda je tu prisutna, znači pravda će sve to da ispravi. Vi radite ono u što verujete i što je ispravno, a univerzum će se pobrinuti za one koji to ne rade, a vas će nagraditi. Ja vam želim srećnu i uspešnu 2025. Uživajte i vidimo se u novim čitanjima. Pozdrav vama koji ste izabrali drugu grupu, Narandžasti kalcit i ovaj dek muze. Sada ćemo da vidimo šta je to što možete da očekujete 2025. godine. Energiju, dešavanja i tako dalje. Imamo snagu. Ova godina će od vas zahtevati malo strpljenja, ali u strpljenju za vas je ove godine moć. Da vidimo još samo. Dobili ste par, caricu i cara. Ovde vidim za neke značajne, bukvalno karmičke veze da započinju ove godine. To se nameće onako kao motiv. A što se tiče opšte energije, energija je takva da sve ide po planu, ali još uvek nije pravo vreme. Vi ćete morati na neke stvari ove godine da čekate i možda vam se to neće svideti, što će se neki planovi odlagati, ali ćete na kraju
vidjeti da to je zapravo i dobro, jer postoji neki viši razlog. Ono što je važno, to je da vi iskoristite ono što možete na najbolji mogući način. Na vama je da vi to vreme dok niste u mogućnosti da radite nešto što želite ili dok niste u mogućnosti da ostvarite to što ste planirali na vreme, da vi to vreme iskoristite za reorganizaciju, možda za obnavljanje snaga, za preispitivanje nekih strategija, planova i tako dalje. Drugim rečima, prihvatite ono što se dešava, prihvatite odlaganje kao nešto pozitivno. Znači, strpljenje je moć i snaga je u tome da budete umereni, tihi, stabilni, da jednostavno izbegavate dramu i da se okrenete ka sebi, ka svojoj unutrašnjoj snazi. Jer će vam trebati strpljenje i snaga, pošto će definitivno neke stvari koje ste želeli da ove godine privedete kraju će se dešavati sporije nego što vi želite ili će postojati neko odlaganje. Ali to će da se ispostavi da je čak i dobro. I nekako je to možda čak i povezano sa ovim da bukvalno dolazi do nekog udruživanja tog muškog i ženskog principa na nekom nivou. Da li je to bukvalno udruživanje muške i ženske energije, dve osobe, gde sve savršeno dolazi u sklad, taj balans davanja i primanja, ta energija borbena, muška s jedne strane, a s druge strane ta ženska energija koja prosto sve što poželi dobija bez nekog preteranog mučanja i borbe. Spremna je da primi sve blagodeti života, univerzuma i tako dalje. Znači, vi treba da nađete i balans taj između te akcije i borbenosti i tog nekog principa da prosto ne morate da radite ništa, da možete da se primirite i da sačekate, a da će vam doći sve što treba. Ovde baš onako jedna unutrašnja, jednak samokontrola, nameće mi se reći samokontrola, samokontrola i strpljenje i ravnoteža između muškog i ženskog principa, između moći i nežnosti, davanja i primanja. Takođe, vama neće manjkati obilja i nekih svih tih lepih stvari ove godine. Imaćete, znači, mogućnost da uživate u ovoj godini i dolazit će vam dosta toga i bukvalno padat će vam u krilo, znači, a delimično ćete se vi izboriti za neke stvari, ali jednostavno koliko god da se vi trudili i borili, ne može sve. Znači, neke stvari moraju da se odlože i postoji neki viši razlog za to. I nemojte da vas to brine. Da vidimo malo detaljnije, da vidimo dalje. Ovo karta je ispala. Znači, treba da otpustite nešto. Znači, vi ste nešto možda zacrtali, ali to ne može da ide na taj način i za vas je najbolja stvar koja može da se desi jeste da jednostavno se to izjalovi kako biste nešto bolje započeli i jednostavno ovo je kraj nekih stvari koje ne funkcionišu. Za mnoge ove godine se završava nešto što davno ne valja, kako bi ustupilo mesto nečemu potpuno novom, ali i tu je potrebno to neko, da kažem, strpljenje, da se prođe kroz taj proces. I ovde počinje rad na nečemu novom
I imam utisak da ćete vi ovde, mnogi od vas, da uđu u nešto novo, gde će konačno biti uvažavani i gde će se osjećati kao da pripadaju i kao da se njihov glas i njihovo mišljenje poštuje i vrednuje i čuje, i da jednostavno kreće da se gradi nešto dobro. Za neke to može da bude neki novi odnos, nova veza, gde bukvalno svako ima svoju ulogu. Znači, a vi, ukoliko ste do sada navikli da morate da budete, ako ste žena, a navikli ste da morate da budete muško, da se borite za sve, da i vi sve morate da možete i tako dalje, sada imam utisak da stupa na scenu nešto novo za neke od vas koji su u toj situaciji, da imate konačno mogućnost da budete žensko. Ako ste žena, da imate mogućnost da budete žena i da se to što vi unosite u taj odnos ceni i poštuje kao nešto neprocenjivo, a da druga strana unosi svoju mušku energiju i da svoje neke kvalitete i da postoji uzajamno poštovanje i uvažavanje i da zajedno gradite nešto novo, ali imam utisak da bi do toga došlo da je potrebno da se desi nešto, neki raspad. Sad, da li je to neka velika svađa koja će biti kod nekih, ili je neki raskid, ili je neka velika promena koja će se desiti, neke okolnosti, i onda kreće, znači, taj period nakon toga, nakon što se sruši iz temelja ono što nije dobro, kreće nešto iznova da se gradi, što dakle gde će se uvažavati obe strane. Ovo je, znači, ako je reč o vezi. Ukoliko je reč takođe u poslu, možda ako započinjete nešto novo ili ako ćete započeti novi posao, dolazite u sredinu gde ćete biti cenjeni, uvažavani, poštovani, gde će se vaše mišljenje ceniti, gde će značiti nešto i gde ćete imati priliku da učite od drugih i da drugi uče od vas i da radite na tome da budete svaki dan sve bolji i bolji. Ne da se takmičite sa drugima, nego da zajedno radite na tome da gradite nešto. Takva je ovde energija i znači sve što nije tako, što ne podrazumeva ravnotežu, balans, uvažavanje međusobno, poštovanje, sve drugo mora da jednostavno nestane, da se sruši, da se prekine, jer jednostavno ovo nije godina za takve neke stvari koje nemaju osnov, koje jednostavno ne vode nigde. Ovo je godina da se gradi nešto što ima smisla, što ima čvrste temelje, što podrazumeva uvažavanje, uzajamno, dakle, poštovanje i zajednički trud i rad na nečemu. I zato je i potrebno, verovatno, to neko strpljenje, ne može preko noći to da se desi, ali se ide ka tome i to je jako važno. Da vidimo još par karata. Znači, opet imamo taj moment da vam je nekako na nekom polju da jedva izdržavate, da vam je teško, ali ovde ste vi možda, evo, upravo, znači, moguće da sada negde u vašem životu je narušena ta ravnoteža i da ste preuzeli vi na sebe preveliki teret, a da zapravo treba da deo tog, da kažem, tereta i svega toga što vas opterećuje u ovom trenutku da prebacite, da podelite sa nekim, ne da prebacite, nego jednostavno vi ne morate sve sami, jer ako budete sve hteli da uradite sami, bit će vam mnogo teže i možda ćete čak i odustati pre cilja, jer jednostavno nije lako, a
imate i podršku da ne odustajete, jer ste nadomak nečega bitnog i dobrog, znači izdržite još malo, ali nemojte sve sami, to je jako važno. I još jednom, znači, nemojte da primate k srcu ako stvari ne idu onako kako ste planirali odmah sada, jer šta god loše da se desi, to je prolazno, a onda ustupa mesto nečemu ovome o čemu smo pričali. Setite se da ako vas nešto povredi, nečiji reči, postupak, nešto se desi što vam ne odgovara, da posle toga slede neki potpuno novi počeci ovde i neka bolja energija i bolja ravnoteža, gde nećete morati sve sami i gde ćete imati mnogo više mogućnosti da izrazite sebe i svoju ličnost, svoje emocije, da budete to što jeste i da zajedno sa drugima gradite nešto novo. Znači, ukoliko se desi, ovo znači može da se odnosi i na emocije, može na posao. Ako ne daj Bože dobijete otkaz ili nešto se izjalovi vezano za posao, znajte da je to sa razlogom, jer ovde definitivno sledi, znači, neki početak nečeg kvalitetnog, što ne bi moglo da se pojavi da se nešto pre toga nije rasturilo. Šta god to bilo, nema razloga za brigu. Tako da akcenat je na početku nečeg perspektivnog, ispravnog, uravnoteženog. Da vidimo još detalje. Imamo, znači, nakon nekog perioda nejasnoće i nekih briga stiže vam bukvalno neki poklon, da kažem. Imaćete neki jako lep događaj ili neko prijatno iznenađenje koje će upravo, znači opet je u sličnoj energiji. Nakon nekog perioda briga i konfuzije, odjednom se razvedrava i stiže vam nagrada, stiže vam nešto što niste očekivali, neki lepi događaj. I izgleda da je ključ ovde kod vas upravo u tome. Znači, kod vas je ključ, potrebno je da bi se vazduh očistio i da bi bio svež, da bi sinulo sunce. Prvo mora da se ispada ta kiša i da izgrmi i da seva i da se očisti vazduh i da posle bude onako svež, lep, pun ozona, kiseonika. Ključ je u tome da mora da se pročisti ili da se jednostavno da prođe to nešto loše kako bi mogli potpuno da uživate u novim početcima ovde. To je bitno. Sada ćemo da sklonimo ovo pa da idemo dalje. Samo moment. Evo nas, da vidimo dalje šta očekujemo 2025. za drugu grupu. Aha. Prihvatite, prihvatite da se sve dešava sa razlogom, upravo to, i dozvolite da jednostavno se stvari dešavaju i igrajte malo na sreću, da kažem. Ne morate kod vas ovde, znači, jednostavno neke stvari
Neke stvari će se samo desiti prosto. Šta god da vi radite, vi ovde, za razliku od ove prethodne grupe, vi nemate taj moment da samo ono što svojim radom, trudom postignete da ćete to imati, da će vam se vratiti ono što date. Vi imate ovde i taj moment sreće, lutrije. Ne mislim bukvalno lutrije, ali bukvalno kod vas će se ove godine sve nekako odvijati neočekivano, da kažem. Ako se desi nešto neočekivano loše, onda odjednom sledi nešto fenomenalno, onda kao da sudbina sama namešta. Zapravo, univerzum poslaže stvari onako kako je zamišljeno ili kako je vaša duša odlučila pre nego što je došla ovde, kako god želite to da postavite, ali za vas se stvari nekako same slažu. Ne možete vi tu nešto preterano. Vi treba da budete strpljivi i da vidite šta tu univerzum ima za vas ove godine, jer ima zanimljive neke stvari i promene, a onda opet imam taj moment paženja i maženja. Neko će da vas mazi, pazi, neko će da vas poštuje, ceni zbog onoga što jeste i da vas voli takve kakve jeste. Bilo to sredina na novom poslu, bilo to znači neko društvo ili neka nova veza i osoba koja će da prepozna i da voli i ceni vaše osobine, da vas voli zbog toga što jeste i da vi osvestite da ste vi zapravo vredni pažnje i ljubavi. To je ono što je ovde akcenat, znači definitivno će se neke stvari poslagati, neke stvari će se koje ne valjaju srušiti, neke nove stvari će se roditi, možda neka vaša uverenja loša će se totalno iz temelja srušiti da bi ustupila mesto toj novoj energiji, da bi moglo da se desi to, da dođete u sredinu da ćete biti prepoznati, voljeni, paženi, jer morate prvo da verujete da vi u stvari ste vredni toga, da sebe cenite i volite kako bi vas drugi voleli i cenili, pokazivali vam ljubav i pažnju i kako bi vas tretirali onako kako zaslužujete. Da vidimo još. Baš lepo i moćno, pošto mi se nadovezuje, baš kaže soul family. Ne morate sve da radite sami, call in your tribe, pozovite svoje ljude, svoje pleme, svoj tim, znači okupite svoje istomišljenike. O čemu se radi? Znači vi već smo imali da ste možda preuzeli na sebe previše i da mislite da morate neke stvari sami da gurate, a zapravo postoje ljudi koji jedva čekaju da se sa vama zajedno upute negde, da krenu nešto da rade, da budu vaši prijatelji ili da uđu u vezu s vama. Znači postoje ljudi istomišljenici. Postoje ljudi istomišljenici, postoje ljudi koji gledaju na isti način na život ili koji žele iste stvari, slične kao vi. I vreme je da nađete te ljude i naći ćete ih. Znači, jednostavno ne morate sve radite sami, pogledajte oko sebe malo bolje, ti ljudi su oko vas, znači možete da mnogo lepše će vam biti ukoliko osvestite da postoje ljudi koji idu u istom pravcu u kom vi i koji vas cene i poštuju i vole iste stvari kao vi i koji su spremni da zajedno sa vama grade nešto novo ili da rade zajedno sa vama ili da grade vezu sa vama. Jako jedna lepa energija, znači ne morate sve sami i jednostavno niste sami, postoje istomišljenici. O čemu god da je reč, postoje ljudi, vaši ljudi. Bio to partnerno, bili to neki prijatelji. Imate šansu ove godine da upoznate, da stvorite neka fenomenalna prijateljstva koja će mnogo obogatiti vaš život na svim nivoima. Da vidimo još.
Kaže, igrajte se, zabavljajte se, nemojte da budete tako ozbiljni. Vi treba, znači, da se više zabavljate, da uživate u životu, da uživate u lepim stvarima i ukoliko, znači, se desi neko neplanirano odlaganje ili stvari ne idu onako kako treba, vi ne možete tu ništa da uradite i nemojte da forsirate. Imam utisak da treba jednostavno da promenite svoju energiju tako što ćete, kad već ne možete ništa da uradite, onda da se posvetite tome da se zabavljate, da vam bude lepo, da uživate u životu i tu ćete uspeti i da privučete dobre stvari i pozitivne ljude. Znači, ono što možete da uradite, ako stvari ne idu po planu ili dok čekate da se nešto desi novo, dok čekate neki odgovor, dok čekate da upoznate nekog novog. U međuvremenu jedino što možete da radite, znači ne da forsirate, ne da po svaku cenu nešto gurate i tražite, nego ono što možete da uradite, to je jednostavno se opustite, uživajte, družite se i doći će vam, znači univerzum će posložiti. Kod vas se, dakle, stvari same nekako slažu. Vi samo treba da tu svoju energiju naštimate, jednostavno da ako već ne ide onako kako ste planirali, da jednostavno pustite i da se posvetite lepim stvarima, onome što vam ide, onome u čemu uživate i što možete da radite, a onda će se ovo drugo već nekako posložiti i to i bolje nego što biste vi to svojim trudom mogli da uradite. Znači, to će se nekako na neki magičan način posložiti ovde ove godine za vas, čini mi se, i pravi ljudi će se pojaviti i bit ćete u mnogo boljoj situaciji. Da vidimo još. I kaže, mudro želite. Pazite što želite jer imate velike šanse da vam se to ove godine ostvari, što je jako lepo. Ali opet slično je kao i za prvu grupu, razmislite šta zaista želite, šta je u stvari vaš cilj. Mislim, cilj svake osobe krajnji je da bude srećna. Ako vas to, vaši ciljevi, ostvarenje vaših ciljeva ne izaziva u vama sreću, preispitajte to i mudro želite, birajte mudro svoje želje, tako da eto i kod vas je taj moment da razmislite. Da vidimo sad horoskopski znak koji je bitan kod vas, Ovan. Ovan je bitan iz nekog razloga, energija Ovna, ili možda period tamo negdje u aprilu će biti bitan, značajan. Neka osoba u znaku Ovna, s poznakom Ovna, mesecu Ovnu. Tako da Ovan. I da vidimo neke značajne datume i brojeve. Trojka se javlja, treća sreća, znači 30. Također i četvorka, opet imamo april, znači Ovan, imamo i maj, eventualno znači petica. 3, 4, 5. Taj neki niz. Nekako se sve nadovezuje kod vas i ovo su neki, da kažem, vaši brojevi značajni za ovu godinu. Možete da ih zabeležite. Zatim, sad ćemo da sklonimo ovo pa idemo dalje. Da vidimo koja je to energija koju treba da vidimo koja je to energija koja će biti prisutna ili na kojoj treba da radite ove godine. Šta je to značajno za vas ovde? Feniks. Imam, znači, utisak da ovde kod vas je akcenat na rušenju i izdizanju iz pepela. To smo imali u onoj prvoj postavci, znači nakon tornja i rušenja onoga što ne valja ili nečega što jednostavno čemu je istekao rok
ili što nije imalo dobre temelje. Nakon toga se rađa iz pepela nešto novo, neko obnavljanje, ponovno rođenje, bukvalno. Imam utisak, znači, za ove godine da ćete vi biti neuništivi, znači da ćete se bukvalno biti u stanju da šta god da se desi, da se izdignete na veće visine nakon toga i ljudi prosto neće moći da veruju šta sve možete da postignete i koliko možete da promenite svoje okolnosti. Ali to je upravo ono što sam rekla, znači ako nešto ne ide, pustite. Ako se nešto ruši, pustite, neka se sruši, jer posle toga se rađa nešto potpuno novo. Zadržite neki radoznali, veseli duh. To je upravo ono što su vam i Oracle karte ove rekle. Play, igrajte se. Gledajte onaj pozitivan, zabavan aspekt života. Gledajte život sa zabavne strane. Trudite se da jednostavno iskoristite sve što možete, da se zabavljate i da uživate kako biste prosto tu svoju energiju podesili za neke pozitivne stvari. Da vidimo još. I vidim veliku neku nežnost, blagost, nežnost, majčinstvo, brigu o drugima. Gledajte na lepe stvari, na nežne stvari. Uprkos dešavanjima, što god da se desi, vi ostanite blagi, nežni, ostanite nežni, blagi. Imali smo i onu glava, imali smo snagu sa lavom. Znači, ta neka tiha snaga, blaga, pozitivna energija, ali nenametljiva, nežna, radoznali duh. Vama donosi sreću ove godine ta energija. Znači, prosto budite onako bezazleni kao srna. Znači, nežni, blagi, krotki. Znači, nemojte da ulazite u nikakve drame, nemojte da očajavate, nemojte da pokušavate ništa na silu. Živite svoj život i zabavljajte se i budite smireni i pustite da vam univerzum posloži one stvari koje treba da posloži i imate ogromnu mogućnost regeneracije, znači obnavljanja. Tako da sve što vi treba da radite jeste da primite tu energiju i da se opustite i da jednostavno verujete u proces i da verujete da će se sve desiti za vaše najveće dobro. I da vidimo runu. Imamo ovde kod vas, znači, runu koja govori o obilju. Tako da ove godine kod vas definitivno obilje, bogatstvo, novac neće manjkati, što je jako lepo. Tako da vi ne morate da brinete jer ste obezbeđeni, bit ćete obezbeđeni. Moguće i da dolazi do nekog potpuno novog priliva, neočekivanog. Znači, kod vas se svašta nepredviđeno ovde dešava. Ako dođe do nekog gubitka, posle toga ćete verovatno imati neki neočekivani dobitak. Tako da dosta toga se dešava kod vas pozitivnog, ali opet postoji, znači, ta neka osnova koju ste vi postavili. Nije vam sad to palo s neba, ali prosto univerzum slaže sve onako kako treba da vi, zahvaljujući tome što ste radili, zahvaljujući kvalitetima koje posjedujete, ste nagrađeni ove godine i da možete da uživate u obilju i da imate sasvim dovoljno novca. Znači, definitivno sreća vas prati kada su u pitanju finansije i kada je u pitanju obilje, tako da tu ne morate ništa da brinete i ako bude tih nekih odlaganja ili ako mislite da je nešto neizvesno, nije, znači bit će sve pozitivno što se tiče finansija i novca, to je baš onako jasno.
Tako da ja vam želim puno sreće u 2025. i vidimo se u novim čitanjima. Pozdrav! Veliki pozdrav ako ste izabrali treću grupu i ovde je znači ovaj poludragi kamen, gorski kristal, clear quartz, prelep klaster, a ovo je dek koji je inspirisan ludnicom, tako da je vrlo interesantan izbor. Imam utisak da vi možete da manifestujete ove godine što god vam padne na pamet i da nešto što drugi misle da je ludost za vas može da postane istina. To mi je prva neka poruka koja je došla. Ajde da vidimo šta vas čeka 2025. Treću grupu. Aha. Imamo cara, imate ostvarenje želje. Imate baš, znači, bit ćete veoma zadovoljni zbog nečega i osjećat ćete se bukvalno kao da ste kralj, kao da ste osvojili planetu Zemlju. Znači, baš onako neka mnogo moćna energija i pobednička energija. Baš ostvarenje vaše neke želje. Lične. Jako bitne. Prekretnica neka ove godine takođe. Vi nećete znati na koju stranu, šta da uradite. Imate znači nešto, u svakom slučaju imat ćete neku nedoumicu oko nekog izbora važnog koji može da utiče na vašu budućnost. I moguće da će taj izbor da se nametne, nešto će se značajno, znači vama desiti, ostvarit će vam se neka velika želja i onda ćete morati da donesete neke odluke i da napravite neke izbore shodno tome, pa će vas to možda malo blokirati, ali da vidimo dalje. Spala je karta. Izgleda da ćete morati donesete odluku o početku nečega, da li da započnete nešto, da li da uložite novac u nešto, da li da krenete na neko putovanje, da li da uđete u neku avanturu ili u neku vezu. Doći ćete pred neko iskušenje. Nešto će da vam se ostvari, da vam se desi nešto fenomenalno, onda ćete shvatiti da sad vi morate tu da donesete neke odluke koje mogu da imaju određene posledice. Pa onda, znači, malo neka vrsta planiranja oko toga, da kažem, je moguća i možda malo neka oklevanje, ali, znači, sa velikim entuzijazmom i strašću započinjete nešto. Neki baš početak zanimljiv. Vama će intuicija biti izuzetno izražena ove godine. Znači, slušajte ono što vam govori vaš osjećaj. I imam utisak, znači, da će vam biti i snovi malo izraženiji, da pokušate da ih se setite, da ih zapišete ako ih se inače ne sećate. Imaćete baš zanimljive neke onako i snove i neke, da kažem, intuiciju koja će da vas vodi, da vam se javlja u nekim situacijama i to će vam sigurno pomoći dosta prilikom donošenja odluka i to je i savjet. Znači, definitivno, ako se nađete u nekoj nedoumici, slušajte svoju intuiciju. Vama je to bitno ovde. Imamo i ovde kod vas isto nešto, imamo znači taj moment da ste možda opet preuzeli previše na sebe ili da ćete nakon toga što mislite, što ostvarit će vam se nešto fenomenalno i osjetit ćete se moćno i osjetit ćete ujedno i veliku odgovornost.
upravo to, i to će vas malo onako blokirati. Ta neka velika odgovornost i to neko, sad odjedno imate više obaveza. Znate kako, neki ljudi se plaše uspeha zato što misle da će imati mnogo više obaveza, će morati mnogo više da rade, ne žele da dođu na neku višu funkciju, recimo u firmi, na poslu, zato što to podrazumeva veću odgovornost, veću muku, veće brige i lakše im je da se ne bave time. Ovde imam utisak, znači, da može to da vas koči, znači, taj strah od preuzimanja previše odgovornosti, ali rešenje je u tome da vi zapravo ne morate sve sami, pogotovo kada dođete do nekog uspeha i kada dođete na neku poziciju koja podrazumeva da ste nadređeni, tu imate mogućnost definitivno da rasteretite sebe i da se bavite bitnim stvarima, a da sve drugo prebacite i delegirate. To imam utisak da je značajno za neke iz ove grupe. Dakle, delegirajte, ne morate sve sami, ne mora da vas blokira to što uspeh sa sobom nosi dodatne obaveze. Te dodatne obaveze, kada ste uspešni, kada imate autoritet i kada imate novac, vi ćete lako te obaveze da raspodelite tako da se bavite onim što je bitno i onim čime vi morate da se bavite, a da prepustite drugima da rade te neke druge stvari. Da vidimo još. Ukoliko se pitate da li će se nešto na čemu radite konačno završiti, da li ćete vidjeti rezultate, ove godine vam stižu rezultati nečega na čemu radite. Također je možda vreme da napravite malo onako neki, da kažem, retrospektivu i rezime događaja, da vidite dokle ste stigli. U stvari, zašto je to bitno? Vi možda niste ni svesni koliko ste daleko dogurali i šta ste sve postigli, jer ste zauzeti time što radite, a znači zapravo niste ni primetili da ste već dosta odmakli i da vam uskoro sledi to veliko ostvarenje vaših nekih znači, željenih ciljeva. Tako da je ovo godina dobra za retrospektivu i za pravljanje nekog svođenja računa, gde smo, šta smo, i kada to uradite, shvatit ćete da ste napredovali jako puno i da vaše ostvarenje želje i vaš uspeh nije slučajan, da ste vi to sve u prethodnom periodu za to postavili temelje, da ste zasejali to seme ranije. I opet imamo, znači, intuiciju veoma izraženu. Kod vas je definitivno ove godine akcenat na slušanju svoje intuicije. Kad god niste sigurni oko nečega, poslušajte svoju intuiciju i svoje osjećaje. Još jedna karta koja govori o uspehu. Znači, vi ćete ostvariti neki cilj i bit ćete ponosni i doživjet ćete neko priznanje. Ljudi će vam odavati priznanje, a definitivno nemojte da to vas opterećuje, da smatrate da sad imate neku preteranu odgovornost. Mislim, naravno, sve to, svaka situacija nosi sa sobom, svaka pozicija sa sobom nosi nove odgovornosti ukoliko je reč o poslu ili napredovanju, svaka nova uloga, ali definitivno vi ćete biti na konju, vi ćete biti pohvaljeni, vi ćete biti nagrađeni za nešto, vi ćete imati razloga da budete ponosni i ljudi oko vas će biti ponosni na vas. Tako da ovo je godina uspeha za vas ovde na raznim poljima, definitivno. I slušajte samo svoju intuiciju i idite napred i nemojte da vas plaše neke nove odluke ili obaveze koje sad imate zahvaljujući tim svojim uspesima. Nemojte se plašiti uspeha i onoga što on nosi, svesno ili nesvesno, znači. Da vidimo dalje. Neke
neke specifične stvari, da li ima? Vama ovde stoji finansijski uspeh, znači ovde je reč o dosta novca, odnosno o nekom obilju. Koliko je reč o finansijskom uspehu, jako puno novca. Također može da znači i obilje bilo čega drugog. Nečega će biti i više nego dovoljno, nečeg dobrog. Imate opet ostvarenje želje i pronalaženje rešenja za nešto na čemu ste možda radili ili pokušavali već neko vreme ali ključ je u nekom obilju, ključ je u novcu, ili možda ćete otključati bukvalno obilje ove godine. Naći ćete izvor novca, izvor obilja ove godine i imate sreću. Znači, delimično će taj uspeh biti zahvaljujući tome što ste vi postavili odavno temelje toga što ste zasadili to seme, što ste ga zalivali, što ste radili na tome. Da li ste radili na nekom odnosu, na nekoj vezi, da li ste neku osobu osvajali, pa ćete konačno, će vam se ostvariti želja, pa ćete biti s tom osobom. A ujedno će se tu i sreća umešati, srećne okolnosti. Rešenje je u obilju, znači u obilju emocija, obilju novca, ključi u tome. Znači, obilno zalivajte svoje seme. Pričam to zbog ove karte. Znači, ako budete radili nad nečemu, to će se i ostvariti. Ovo je godina velikog uspeha za vas i ostvarenja neke velike želje. Neka želja koja vam je jedna od najvećih je ove godine, znači postoji mogućnost da se baš ove godine ostvari, jer imate i sreću, imate i neko rešenje, nalazite ključ i ono na čemu ste radili, što ste u nekom prethodnom periodu zasejali, dosadili. Ako budete nastavili to da zalivate, znači recimo na čemu god da radite, ako nastavite da ulažete energiju u to dosledno, svakodnevno i ako nastavite da usmeravate fokus ka tome i energiju ka tome i da se bavite time, šta god da je u pitanju, znači da li je posao, da li je osvajanje neke osobe, da li je bilo kakav cilj, vi ćete ove godine imati konačno ostvarenje, uspeh, sreću, a ključ je upravo u tome da i fizički i emotivno i u svakom pogledu se posvetite tome, da mislite o tome, da izgovarate afirmacije, da gledate znači to na internetu, šta god daje, znači ako želite neki auto da manifestujete, da kupite, da gledate samo slike tog automobila, da kupite opremu za taj automobil, da štedite novac, da nalazite načine, da pratite oglase, da bilo što, znači radite na svojim ciljevima, jer ovo je godina ostvarenja za vas. Znači, što više energije usmerite, što više fokus stavite na svoj cilj, to ćete još brže i lepše da ga ostvarite. I definitivno ćete imati i to neko, da kažem, priznanje i divljenje drugih ljudi ove godine. Imat ćete i te neke srećne okolnosti. Sada ćemo da sklonimo ove karte pa da vidimo, da izvučemo. Da vidimo dalje šta je to što treba da zna treća grupa vezano za 2025. godinu. Kaže, sve je u vašoj glavi. Znači, u šta god da verujete, istina je. Znači, ako verujete u nešto, to je za vas tako kako jeste i pokazat će se u vašem životu kao istinito. Tako da,
ono u što verujete će ove godine za vas postati realnost, tako da povedite računa u što verujete, preispitajte svoje uverenja. I osvestite svoje darove, otkrite svetu svoje darove zapravo. Ove godine se fokusirajte na ono u čemu ste dobri, na one svoje talente, iskoristite ih u životu maksimalno, iskoristite ih u poslu, razvijajte ih. Setite se koji su to vaši talenti, šta je ono u čemu ste dobri, šta je ono u čemu ste baš dobri. Pokažite to svetu, otkrite, jer vi u stvari kada koristite ono zašto ste nadareni, zašto ste stvoreni, vi na taj način možete da ostvarite svoj najveći potencijal i da najviše doprinesete ovom svetu. Tako da ove godine razmislite koji su to vaši darovi, jer moguće da i vaše veliko ostvarenje, vaše velike želje vezano za to, za razvijanje tih vaših istinskih talenata ili za njihovo korišćenje kako biste došli do uspeha, šta god da je to, recimo moć pregovaranja, komunikacije, ako je, znači onda prosto fokusirajte se na to, razvijajte to kako bi vam pomoglo na tim nekim drugim poljima u životu ili šta god da je u pitanju, znači ako je ono klasično, znači da ste kreativni, da slikate, crtate, onda setite se toga, krenite, probajte, vidite gde će vas to odvesti. U svakom slučaju, svestite svoje darove, ono u čemu ste zaista dobri, ono što volite, što možete da pružite svetu i pomirite se sa svojom prošlošću. To je isto bitno. Ukoliko imate, znači, nešto neraščišćeno iz prošlosti, nešto što zbog čega se možda kajete, vreme je da ove godine prihvatite to i otpustite kako vas ne bi otežavalo, prosto kako vam ne bi kvarilo buduće planove i bitno je da ne potiskujemo negativne stvari iz prošlosti, ali nego da ih se prisetimo pre svega i pogotovo ukoliko su potisnuti pa upravljaju našim postupcima i dan danas neke stvari, znači moramo da ih se prisetimo. Da li je potrebna psihoterapija ili neka meditacija, introspekcija, retrospektiva, u svakom slučaju pomirite se sa svojom prošlošću i krenite dalje uz maksimalno korišćenje svojih darova i svoje moći manifestovanja. Da vidimo dalje. Ispala je karta. Kaže, the ever unfolding rose, it is happening for you, not to you. Sve što se dešava zbog vas. Sa razlogom za vaše dobro. Ne dešava se vama nešto, nego se dešava zbog vas. Zapamtite ovu misao, iz nekog razloga je jako važna ove godine. Znači, stvari se ne dešavaju vama, dešavaju se zbog vas. Idemo dalje. I nemojte da prigušujete svoj sjaj kako ne biste drugima upadali u oči. Ove godine sijajte svojim sjajem potpuno. Znači, osvestite te svoje darove, svoje talente. Nemojte da se ustručavate da ih pokažete svetu maksimalno. Svoju intuiciju koristite maksimalno i osvestite šta je to što vas čini jedinstvenim i sijajte. Da vidimo još.
motivacija. Ove godine ćete imati mnogo bolju motivaciju nego ranije. I treba da poredite na tome, znači, bukvalno ako vas nešto mrzi da uradite, da skočite i krenete odmah to da radite, bez razmišljanja. Da ne stignete, da ne date sebi vremena da odložite to. Znači, poruka je da stupite odmah u akciju, da krenete u akciju, da ono što vam se ne radi, prvo uzmete da uradite i osjećat ćete se moćno, osjećat ćete se mnogo bolje. Jako koristan i dobar savjet. Znači, ono što vas baš mrzi, odmah krenite. Odmah uzmite i počnite da radite. Nemojte da odlažete i da se pripremate i da razmišljate i da tako dalje. Da vidimo sada ovako, prvo, koji bi horoskopski znak za vas ove godine mogu da bude značajan. Strelac. Strelac, energija strelca, osoba u znaku strelca neka ili podznaku bi mogla da odigra neku bitnu ulogu. I da vidimo značajne datume ili brojeve. Imamo nulu, zanimljivo, znači početak i neograničen potencijal. Za vas je sve moguće ove godine, nije ni čudo, izvukli ste onu kartu ostvarenja želje u prvoj postavci, tako da imate taj ogroman potencijal i veliku mogućnost da od nule nešto stvorite. Zapravo nije od nule, vi neke stvari su postavljene i ranije, znači zasejane, ali ova godina ima ogroman potencijal da se stvari odviju onako kako vi želite i da se ostvari konačno to na čemu ste radili. I imamo 12, imamo dvojku i imamo šesticu kao brojeve koji su značajni za vas. Tako da obratite pažnju na te brojeve gde će se pojavljivati ove godine. To može da bude nešto značajno kada ih negde vidite ili prilikom nekog odlučivanja. Eto, to su brojevi koji su bitni. Sada ćemo da sklonimo ovo, pa idemo još dalje. Hajde da vidimo šta je to bitno što se tiče energije na kojoj treba da radite ove godine ili koja će biti prisutna. Zanimljivo, znači, vi treba definitivno sa vašom intuicijom da se povežete i da, ukoliko imate sklonosti da se bavite nekim tako stvarima, horoskopom, tarotom i tako dalje, ili prosto nekim, znači, takvim veštinama, znanjima koji su vezani za intuiciju, za podsvest, za magiju u pozitivnom smislu, znači za kreiranje nekih stvari lepih. Znači, treba to da negujete ove godine i da nekako ta energija će vam prijati. Prijaće vam da se nekim tako malo misterioznim znanjima i veštinama više pozabavite. Možda ćete čitati malo više o nekim takvim stvarima, neke knjige. Možda ćete otići kod astrologa. Nešto je u toj energiji ova godina. Da vidimo dalje. Nešto mi govori hipnoza, vraćanje u prošle živote, nešto tog tipa. Baš je nekako to kod mnogih ovde, rekla bih, prisutno ove godine. Imaćete susreta s tako nekim stvarima. I bit ćete malo možda zatvoreni, malo više okrenuti sebi, svojoj intuiciji, nekim tajanstvenim stvarima, znanjima. Držat ćete za sebe neke stvari. Bićete misteriozni, drugi će vas možda malo teže čitati, neće baš znati šta vi zapravo mislite i kakvi ste zaista. Možda treba malo više da se otvorite za ljude.
vi zapravo svoje blago čuvate ljubomorno za sebe, ne volite, rekla bih, pogotovo ćete ove godine, nećete baš biti raspoloženi previše da delite neke informacije, neke svoje lične stvari sa drugima. Bićete baš onako tajanstveni, čuvat ćete nešto svoje, i što i nije tako loše. Da vidimo dalje. Kornjača. Imam utisak ovde da mnogi od vas imaće neke veze ove godina za pričanje njihove lične priče, za možda čak pisanje neke knjige ili za nešto, znači imam utisak da ovde među vama ima mnogo ljudi koji imaju ogromno životno iskustvo i imaju šta da kažu, imaju o čemu da pričaju, imaju neke zanimljive stvari da podele sa drugima, i taj uspeh definitivno može da ima neke veze sa tim, da će ljudi prepoznati u vama to. Znači, vi u stvari možda ovu energiju, to nešto što imate u sebi, što čuvate, je vreme da pokažete svetu, da, znači, te svoje priče, te svoje unutrašnje, taj svoj unutrašnji svet da pokažete drugima, jer možete mnogo toga da pružite. Znači, možda je vreme da vi svoju priču negde ispričate, jer ste do sada možda živeli prema tuđim nekim pravilima ili možda ste slušali tuđe priče, ali da se setite da vi zapravo imate mnogo toga da kažete i da ponudite drugima, i da imate veoma bogato iskustvo ili bogat unutrašnji život, bogatu maštu. Znači, to što krijete u svojoj ljušturi i to nešto tajanstveno traži ove godine način da se iskaže, da se podeli sa drugima i da se na taj način ostvari neki vaš taj unutrašnji potencijal koji imate. Da vidimo runu. Definitivno, znači, vama opet stoji uspeh. Rekli smo od početka, reč je kod vas ove godine o uspehu. Takođe, jedna velika snaga, i vi ćete ove godine moći definitivno da se oslonite na sebe i na svoje sposobnosti i na to što vi imate u sebi. Tako da iskažite sebe, svoju ličnost, ono što imate u sebi, svoju snagu, i sijajte. Znači, imaćete mogućnosti, imate ostvarenje nekih želja, imate, znači, priznanja, imate sve stvari koje se prosto nadopunjuju ove godine, i vaše je samo da budete dosledni sebi, da budete ono što jeste, da pokažete svoju tu neku unutrašnju lepotu, svoje iskustvo, da ispričate svoju priču, da budete autentični, da pokažete, podelite sa svetom svoje darove. Ovo je godina za vas bitna za to, i to je to. Znači, za ostalo će se pobrinuti univerzum. Ja vas pozdravljam i vidimo se u novim čitanjima. Želim vam sve najlepše u 2025. Pozdrav vama koji ste izabrali 4. grupu, Karipski kalcit i Rider-Waite klasični dek. Da vidimo šta 2025. godina nosi vama. Šta bitno ima tu da se kaže. Vi ove godine bukvalno čekate samo da se stvari realizuju do kraja, da dođu na svoje mesto. Vi čekate rezultate neki odgovor, nešto. Čekate da bukvalno dođe ono na čemu ste radili.
zašto ste se borili i vama to dolazi. Znači, ako ste imali neke poteškoće, probleme, bilo šta, bukvalno sve se to briše, obasjava vas sunce, iznosi se, neke stvari dolaze na svetlost dana. Ako možda sad trenutno ne vidite širu sliku i ne vidite rešenje, ne vidite da stiže to. To što se trenutno ništa ne dešava ne znači da se zapravo ništa ne dešava. To što vi ne vidite da se nešto dešava ne znači da se ništa ne dešava. Vi ćete to videti uskoro. Ove godine ćete videti rezultate. Vidjet ćete šta god da čekate, vidjet ćete ostvarenje toga. Jer iz ove perspektive sada vi ne vidite kako će se to završiti, a ispada da će se sjajno završiti jer se stvari trenutno dešavaju iako vi to ni ne vidite. Nešto se negde dešava, što ide ka tome da vam donese ostvarenje ovih vaših ciljeva, planova i želja i ove godine ćete nešto slaviti. Možda ćete imati neku svadbu u porodici, znači neke bliske osobe, prijatelja i imat ćete mnogo nekog razloga da slavite i ako nije bukvalno, znači neka, ili ćete zaista imati više nekih tako svadbi, proslava, 18. rođendana, nešto tog tipa, baš onako više nego inače, a takođe ćete, ovo će biti godina kada ćete konačno moći da proslavite neki uspeh. Ono što čekate u ovom trenutku, šta god da čekate, već neko vreme i da ne vidite kraj, to će se ove godine realizovati i doneće razlog za slavlje, doneće poboljšanje u svakom slučaju. Ovo može bude znači poboljšanje i finansija i zdravlja i ispunjavajući odnosi. Zaista, znači, ako ste čekali, vreme je da konačno više nemate šta da čekate, da će doći to ove godine do vas. A vi samo odmorite. Vi nemojte ništa da radite za sada, jer možda ste malo i nestrpljivi, čekate nešto, pa onda prosto tim svojim nestrpljenjem to još više stvarate neku napetu energiju. Nemojte ništa više da radite, jer sve je već urađeno što treba da bude urađeno. Vreme je da odmorite i možda je ove godine treba malo da odmorite od nekih stvari, da se povučete. Prva stvar, znači nešto će se konačno privesti kraju i realizovati uspešno, a druga stvar, nemojte da započinjete neke nove krupne stvari jer vama treba odmor. Ovde imam utisak, znači da vi definitivno ne treba da krenete u nešto novo dok svoje snage ne obnovite, dok se i mentalno i fizički ne oporavite od prethodne godine i prethodnog perioda, šta god. Da vidimo dalje. Da, izgleda da su vam prethodni meseci doneli, da kažem, neke ožiljke. Nije vam nešto bilo baš lako, ali to vas nije slomilo. Znači, vi ste baš iz nekog inata rešili da ne odustanete i to će se pokazati kao dobro. Jer vaša upornost vas je dovela do toga da vi sada možete samo da očekujete da sve prosto samo sedne na svoje mesto, jer ste sve što je trebalo da uradite uradili, trudili ste se, a sada je došlo vreme da uživate i da slavite. Tako da, ako vam je bilo teško, dobro je da ste istrajali, da niste odustali, ali sada je vreme da proslavite svoj uspeh, a da zatim odmorite zaista, jer vam treba jedno obnavljanje energije. Ova godina je za vas, znači, u znaku ubiranja plodova, slavlja i obnavljanja energije. Nije, koliko vidim, započinjanje nikakvih novih stvari. I
ako budete imali znači neke mogućnosti da i započnete nešto novo ili da birate nešto, bit će vam dosta teško, kao da vam je, malo će vam biti možda taj fokus poremećen u smislu da nećete znati šta pre, pa je možda zato i bolje da napravite tu pauzu ove godine i da ne donosite neke nove odluke, da ne započinjete neke nove važne stvari dok ne razmislite i dok malo se ne slegnu, ne slegne situacija. I također mnogima ovdje će se nuditi mnogo toga. Imaćete vrlo zanimljivu godinu gdje ćete imati mogućnost da će vam se u stvari svašta nešto novo nuditi. I tu samo pazite prosto da nije zlato sve što sija, nemojte da se zalećete. Baš ono malu pauzu, malo razmislite, nemojte da se zalećete i ako se odlučite već za nešto, onda nemojte da odustajete, nego idite ka tome, nemojte sad da vas nešto drugo privuče, pa da ostavite ovo, pa da krenete na to drugo. Znači, kad se odlučite za jednu stvar, gurajte do kraja. Ali pre svega dobro razmislite i odmorite se pre nego što krenete u nove neke stvari. Ovdje neki će imati kontakt sa nekom harizmatičnom, uspešnom muškom osobom, privlačnom. Dakle, ako to rezonuje, ako ste žensko, to bi moglo da bude značajno. I pazite da vam ta osoba ne promakne dok se vi bavite nekim drugim ponudama. Ta osoba vas posmatra, a vi ste okupirani nekim drugim stvarima. I da ovo nije u pitanju znači neka takva priča, opet je ovo neka osoba koja za vas može biti značajna. Možda neko ko može nešto da vam učini, da vam pomogne, da vam završi. Možda neko ko zaista može da vam pomogne jer je na nekoj, u poziciji da vam pomogne. Na nekoj poziciji negde, na nekoj višoj funkciji možda prosto finansijski bolje stojeća osoba. Tako da možda ne bi bilo loše da razmotrite druge opcije, jer ste možda previše emotivno rastrzani nekim stvarima, a rešenje možda treba da potražite na drugom mestu. Razmislite, znači to je možda neka tako osoba u pitanju koja može neko rešenje da vam donese potpuno drugačije ili sa kojom nešto treba da se desi, a vi trenutno nju ne primećujete. Vidimo još. Intuicija, gledajte, slušajte isto svoju intuiciju i vi. Neke stvari ne vidite, kao što je očigledno. Ako ste već previše zauzeti, okupirani nekim razmišljanjima, emocijama, izborima, ako ne znate gdje ćete, poslušajte svoju intuiciju. Možda će vas ona i dovesti do pravog rešenja. I zato je upravo i potrebno da napravite neku pauzu, da malo zastanete, da se odmorite, da date sebi vremena da oslušnete svoju podsvest ili nadsvest. Znači da to neko rešenje i odgovor dobijete sa one druge strane. Pošto trenutno je vaš pomalo u konfuziji zbog previše nekih, da kažem, stvari koje izazivaju, uzburkavaju vam emocije. Da vidimo još, došlo je do malog prekida videa, a i smrkava se. I vi ćete imati dosta
dobru finansijsku situaciju ove godine, popravit će se značajno ukoliko nije sad trenutno. Zatim imat ćete i neke bitne promene, baš vezano dakle za novac i za finansije, neki prilivi, bukvalno, znači stvari se dešavaju, nešto vezano za novac, i imate prijatne iznenađenja i poklone. Znači vama dolazi nešto, razlog za slavlje definitivno, baš onako, posle nekog perioda čekanja. A sada ćemo da sklonimo ovo pa da idemo dalje. Dakle, da vidimo šta je to na šta četvrta grupa treba da obrati pažnju, to jest šta može da očekuje ove godine, kakvu energiju. Treba ove godine da razmislite šta je to što treba da otpustite. Dakle, nešto mora da ode da biste prosto nastavili dalje ili da biste napravili prostora za nešto novo. Šta je to čemu je vreme isteklo? Šta je to što vam više ne služi? Šta je to za što se držite, a trebali ste odavno da pustite? Sigurno znate odgovor. Ova godina je vreme da otpustite to što je trebalo, kako biste mogli da idete dalje. I imate opet, znači, imate prihvatanje. Prihvatite da je nečemu došao kraj. Prihvatite da nešto, jednostavno, neke stvari moraju da odu i da nestanu. A kaže, magija koju tražite je u vama. Pustite neka teče. Jako lepa poruka. Znači, sve što vam treba se nalazi u vama, kako biste stvorili sebi život kakav želite. Nemojte tražiti ispunjenje ili rešenja van. Znači, krenite od sebe, radite na sebi, otpustite ono što treba da se otpusti, prihvatite ono što treba da se prihvati, prihvatite sebe i ono što jeste i pustite da se vaše pravo svetlo pokaže svetu. Pokažite svima svoju unutrašnju lepotu i svoju magiju. Da vidimo još orakel karata. Opet, znači, imamo Inner Temple. Povežite se sa svojim srcem, sa portalom svog srca. Još jedna karta koja govori da treba da ove godine radite na sebi i da radite na tom odnosu sa samim sobom. Šta god da je potrebno, da li je to pisanje dnevnika, da li je to meditacija, da li je psihoterapija, bilo šta, bilo bi od ogromne koristi kako biste se povezali sa svojim svrhom i sa svojim istinskim željama, kako biste pronašli tu magiju u sebi. Da vidimo još. Kaže, duboko obnavljanje, bukvalno, znači, negujte sebe, pazite sebe, mazite. Ovo je, znači, isto, imali smo četvorku mačeva, gde je potrebno, znači, da se odmorite, da obnovite snage. Ova karta vam takođe govori da je vreme da obnovite snage. Ovo je godina za vas, godina prihvatanja i otpuštanja onoga što vam ne služi i odmaranja i obnavljanja snaga za nove početke, ali znači ovo nije vreme da započinjete neke krupne stvari dok se prvo ne odmorite, dok ne potražite neki unutrašnji mir, dok se ne povežete sami sa sobom
sa svojom intuicijom, sa svojim istinskim željama, sa svojom svrhom. Vama ovde ove godine znači dolazi završetak nečega na čemu ste radili, dolazi vam uspeh, dolazi vam razlog za slavlje, ali kuda dalje? Šta je sledeći cilj? Gledajte da to što sada krenete da radite bude nešto zaista za vaše najveće dobro i u skladu sa onim što je vaša istinska želja. Znači, otpustite ono što vam ne treba, osvestite ko ste i šta vi zaista želite, obnovite svoje snage jer izgleda da vam je prethodan period bio naporan. Znači, odmor, oporavak, nega, san, meditacija, sve vrste terapije, nege. Znači, priuštite sebi ove godine to. Idite na masažu, idite na razne vrste, znači probajte šta god da vam prija. Važno je da se obnovite iz polja i iznutra. Iz nekog razloga je jako važno ove godine da se pročistite, da se obnovite, da prihvatite sve što treba da prihvatite, da osvestite sve što treba da osvestite, da se odmorite potpuno i da onda kao takvi krenete u nešto novo. A započinje period, znači, sa nekim velikim uspehom i slavljem. Ali za nove početke sačekajte i odmorite malo. Obnovite svoju energiju. Da vidimo još šta ima tu. Healing. Imamo, znači, još jednu potvrdu. Vreme je za isceljenje. I imate prirodnu sposobnost da obnovite svoju snagu i energiju i svoje zdravlje. Znači, ono što je naše telo prirodno sposobno da se obnovi, ali morate sebi dati prostora da se odmorite i da otpustite napetost, probleme, svu nakupljenu neku energiju iz prošlosti. Sada da vidimo koji horoskopski znak bi bio značajan ove godine za vas. Ovo je rak, znači rak bi mogao da ima neke veze, odnosno neka osoba u znaku raka ili podznaku ili sa nekim dominantnim tim osobinama je značajno ove godine za vas. A što se tiče brojeva srećnih ili značajnih, imamo 14, 9, ne, ovo je 60, pardon. Imamo 14, imamo 60, imamo trojku, 2 trojke. Trojka je jako bitna ovde. Znači, trojka je ove godine vama srećan broj. A takođe i broj 14 ima neki značaj, znači da li je datum, da li je neki broj kuće, bilo čega, nešto, znači eto, to su ti neki brojevi koji mogu da budu značajni ove godine. Da vidimo dalje, sad ćemo da sklonimo ovo, izvučemo još karata, da vidimo kakve su to energije koje će biti prisutne za vas 2025. godine. Zvezda. Ovo je neka energija lepote, znači lepa spoljašnjost, doterivanje neko. Možda ove godine budete se bavili malo više nekim ulepšavanjem, možda nešto promenite u svom izgledu, možda značajno promenite frizuru, možda neke tretmane lica odradite, nešto uradite na sebi. Imam utisak, znači, da će za mnoge to biti aktuelno, znači ulepšavanje, godina ulepšavanja, ne samo isceljenja i odmora, nego boga mi i ulepšavanja. Znači, ja vas ove godine vidim u nekim spa centrima i salonima, kako uživate i odmarate. Daj Bože. Da vidimo dalje. Imamo ribu, sve neka vodena energija.
Može da se desi da ćete dakle biti malo, da će vam nedostajati fokus i da ćete imati tu neku potrebu, upravo izgleda zato i potrebno da se malo primirite, odmorite, usredsredite, izbalansirate, zato što skloni ćete biti energetski tome da užurbano idete s jedne stvari na drugu, da želite svuda da stignete i možda se na taj način iscrpite ili od toga da započnete mnogo stvari ne ostvarite ništa značajno. Znači, ono što je potrebno opet ovde jeste da tu svoju energiju malo smirite i da se fokusirate, znači na neke bitne stvari i da se primirite malo, da zastanete kako ne biste utrošili svoju energiju, a da ništa konkretno ne postignete, kako ne biste na više strana rasipali svoju energiju. I imamo i krokodila, sve je u znaku vode kod vas. Znači, krokodil nas poziva još više da se povučemo od spoljašnjeg sveta i da pogledamo unutra u sebe, da sakupimo snagu, prikupimo snagu, energiju, da ohladimo strasti. Znači, definitivno pozvani ste na jedan odmor, na isceljenje, na to da se odmorite, smirite, ispavate, fokusirate, povučete malo na neko vreme kako biste obnovili svoju energiju. Ova godina je godina odmora, ulepšavanja, obnavljanja energije, jer ste u prethodnom periodu dosta istrošili se i sada kada ste konačno ostvarili nešto značajno, pre nego što krenete dalje da jurcate u nove pobede, najbolje bi bilo da iskoristite svo vreme ovog sveta koje možete za obnavljanje energije, uživanje, odmor, opuštanje. Ključna stvar za vas ove godine je obnavljanje i odmor. Da vidimo sada runu. Šta je za vas ove godine značajno? Pa ova runa između ostalog govori znači da je došlo vreme da se nešto privede kraju, da se okonča, kako biste mogli da krenete u novom pravcu. Dakle, opet je u nekom znaku zatvaranja jednog ciklusa, jednog perioda, nešto ste uspešno završili, proslavili i to je ona pauza, ono vreme između dve neke stvari, dva dešavanja, znači jedno ste završili, a sada se odmarate i prikupljate energiju da biste krenuli u nešto novo. Znači, potrebno je da završite jednu stvar, da se jedan cilj ostvari, a da onda krenete na drugi. Ja vas pozdravljam, želim vam puno sreće u 2025. godini i da ostvarite sve svoje želje i ciljeve. I vidimo se u novim čitanjima. Pozdrav!